Pozdrav svima ljudi, ja vas ponovo u srpski. Ja vas ponovo u Diservion HD. I mi vas idemo preživljavanje. Krenimo. Treba će nam drvo. Naravno. Nešto mi je skinuo, ne znam šta. Kuću da napravimo za početak. U drugoj epizodi ćemo da pravimo kuću na otro. Treba nam bakre. Nemam ugalj. Tako da je da probamo da ga pronađemo. Idemo hranu. To nam treba. Čekajte. Da isključim teksturu. Pa ćemo nastaviti video. I evo nas ponovo ljudi, nastavljamo video, namjesto se da bude obično, da ne bi seckali. Ajde, prestani. Mislim da napravit ćemo i baštu. Treba nigde ga nema.
Možemo ovako da imamo sve. Pečemo. No dobro. Dobra, nije još noć. E pa da, nisam sekio. Treba će nam drvo. Ljudi, u ovoj epizodi ćemo da napravimo farmu, samo sad da napravimo motiku. Napravit ćemo neku malu tu farmu kod iz vode. Ajmo. Tako. Ajde da mislim. To se ne dovoljno. Jeste. To je bilo to za ovog videa. Pozdrav.